Anderi, zanima me od naše neke početne ideje kada smo te pozvali vezano sa konceptom lokala, kako je zamišljen bar i restoran Mundo u smislu kao neko mesto zapravo susreta zajednice koja se kreira ovde na Vračaru u Gosvodijevoj. Koja je bila neka tvoja početna ideja za kreiranje murala? Aha, ovde ima... Ovaj mural interpretira mnoge ideje, ali najbitnije to je susret dvóch ljudi i neki pregovore. A ovo je najpoznata biblijska kao priča kad sečem drveće i ovo je kao dogovor među ljudima šta to znači ili šta ne znači. To je uvek raste u pregovor neko drveće i ono je posečeno i nešto ima neko rješenje. A o čemu ljudi priče, to je samo oni zna. To je baš lepa simbolika. Da. A i boje su super, boje su se jako lepo uklopile u boje koje su ovde u prostoru. Nešto si posebno teo da istakneš možda ili kako? Meni još se sviđa što smo uzeli od početku taj avangard ideju od 20. godina u umetnosti, koje na modern način privučili u vrstu kao sad živimo, kao mali street art i spojili različite stilove. A boje uzete da bi oni lepo uklopili se u prostor i koristili smo boje koji na zidu ima. I super, samo možemo da kažemo za neki kraj ove prve priče da je ovo prvi mural i da ima još jedan koji će biti kasnije izrađen u donjem prostoru lokala. Da, verujem možda još biće murala, ali počinjem sa ovom. Imaće baš dobar zid s polja koji privuče pažnju. Jeste, bit ćeš nešto kao residence artist u Mundu. Da, hvala. Baš, hvala.